Nije. Hvala, vi možete da razmislite. Matora, molim! Na drugoj kameri. Dobit ću šizofreniju, majke mi. Šta se desilo, Matora? Ma ništa, kače se, tu se prepire se, meni glava dole pala, zvrtilo mi se malo pre u glavi, nije mi dobro. I neću se mešam u njihovu raspravu, slušam šta pričaju. I u jednom trenutku sad, zato što ja ne reagujem, razumeš, verovatno trebam kao nešto vređa žene, kao ti što ne reaguješ, kao tu, nek ti piju lekove dugarice što ti idu na kapiju. Volim, idem na kapiju, piju nek... Pa kako meni kažeš? Meni na kažeš, Anjeli sam mislila, ne na tebe. Dobro, evo će si sad ovo, bolesti. Ali zanima me, Darku, neću da se ošto peta, malo mi moje muke. Šta će da se oni svi je kipe. I vidjaš se, vidjamo, daj, idemo ovdje. Surak, mi je na vas. Na vas. Sve u kurdu. Na vas. Samo da ste svi zajedno. Njih 10 na jedno. Ne možete. Pošle me do tebe. Aj, pošle me. Sad ću se misliti na... Pošle me. Idem na sve. Sad ću više. Danka, šta je to bilo? Neću da idem da me oni vređaju. Mićo, Mićo, dovedi Danku. Neću da idem. Zovete Darko. Neću da idem, reći. Zovete Darko. Vi zašto su bez nekome kazne? Voli me kurac. Kultura je vreme. A ne šeš, da je, da mi bacite, gdje mi zavis. Neću da idem, neću da me vređa nikom. Matora, zbog čega sada Danka reaguje ovako? Ove te, Darko. Ma, Darko, ne znam šta je bilo... Pojasni mi lepo, zbrda s dola, svi vičete, nisam skapirao. Ba... Ne, posle je rekla misli na tebe, obratila se mi... Ko je pričao da imaš drugarice koje idu na kapiju za lekove, objasni mi. Ne, nešto su se tu oni posvađali sve vreme preti Nenadu. Videćeš ti. Napolju kad izađeš, moji likovi će ovo ono, ja sam joj rekao da ti njeni likovi mogu iskreno dare, ja ne bi da psujem sad, ali da ću da im dam dole malo tim likovima. Od početka emisije traje taj problem. Fontana, stil ovo ono. Pa tako da te pretnje i to, klošarke niskobudžetne koje mi ulaze ovde u realiti, idu po krevetima, vape za penisima i ne mogu da imaju muškarce poput mene, šta ja da im radim? A šta, otkud problem između tebi, Danke? Ne, ona ima problem sa svima nama ovde. I sa mnom i sa svima. Sad ja, zato što nisam reagovala, mene nije dobro, glava mi dole, ne znam gde sam, kao ti što ćutiš, kao što on mene vređa, kao. Čekaj, Danka je tražila tvoju zaštitu zbog toga što je šta vređa. Da, ja kao što slušam, digla sam glavu. Kao ja čutim, pa kao sad. Danima gleda, gleda, provocira, provocira dok nije buknulo. Ja i nisam pogledala Danku, evo ima 15 dana. Ona mene non stop gleda, non stop provocira, djevojka. Niko je ne dira, provocira, provocira. Ne vidimo je, žena nebitna, leži u krevetu 0-24. Pojma nemamo da je tu. Zanima me, boli me uvoz za Danku, razumiješ kako sam se iznervirala. A kakve to likovi ima Danka? Pa bi ti trebalo da se uplašiš. Pa ne znam, Dare, meni su, gledaj, ja imam 43 godine, meni su za 43 godine pretili jedno 43.000 puta sa nekim likovima, Krimi, Džimi, ubiće me, tranžiraće me. Evo, Bogu hvala, živ sam i zdrav. Tako da, svi imaju te neke likove i to ja kažem kad se pozivaju na te neke likove, da ti likovi mogu, eto, to je to. Ništa drugo, Dare. Pošto su svi zajebani, mangupi, ne mogu da se istaknu ni na koji način, pogotovo kroz ovaj reality najviše žene prete. Ja to u životu nisam video. Ako uđeš u reality, dobiješ šansu od ove televizije da se istakneš na bilo koji način i ne uspevaš, pa nisam ti ja kriv koji sam se istakao ili koji sam tu godinama, ne diram te, još sam i toj osobi davo hranu, ne znam šta sve, od kad je ušla ovde, nesvađena izgubila. Ali od kada datira vaš konflikt i zapravo šta je uzrok? Od kad se ja učestalije družim sa Aneli i sa Samirom. Pa ja se zaljubila Danka u tebe? Ja neću to da tvrdim, Dare, ja ne mogu to da tvrdim, nisam ja ni učio i glavi, ali očigledno da je tako. I sve ove devojke, evo sada, pošto sam ja ono, eto, neko ko je onako fair i čutljiv sam i neću uopšte da govorim o nekim stvarima, ali nisam debil, nisam ja neki mačo, niti sam frajerčena neka, ali te kako sam primetio kad sam ušao u reality, koliko me žena gleda i na koji način. E sada, zbog te doze neke ljubomore što ja blame sada sa Mionom, nemam pojma šta, oni se brecaju Mioni ili Aneli, muškarci nemaju problem sa mnom, njih boli ovo, oni su lagani, ali kažem ti, žene generalno sad imaju, mislim, Miona problem sa ženama, indirektno zbog mene, ali ni zbog čega, jer nikog ne dira, niti mi tamo u odabranima možete i da vidite, niti pričamo o ukućanima odavde, možda spomenemo par nekih psihijatrijskih slučajeva, ali to je to. Da,
Da. Ali opet i čudno je što Danka sad odjednom tu sedi. Ja se nećem da je ona tu ikad sedela. Pa ne znam, dođe svaki dan, gleda, gleda, gleda. Evo, malo pre, na primer, malo pre... E, samo da, izvini, da. Malo pre, na primer, kad je mi ona rekla Šanu da učuti, Milica je pomislila da je njoj rekla nebitno. To je glupost totalna. I odjednom se nađe Danka, okreće se Milici i kaže, rekla je da si mongoloid. Za Mijunu. Bukvalno reč nije rekla Mijunu, ja sedim tu, razumeš, i onda je krenulo to. Rasprava sa njom, gde Milica, ono, devojka u šoku, stvarno niko nije spomenuo. Nego su to neke, ne znam, da li je zaljubljena, da li želi da ostane u realitiju, pa se kači na neke učesnike koji su možda u temi ili ne znam šta, kao i pojedini novi ukućani, ja kažem, Bogu hvala, ima dosta novih ukućana koji su se istakli sami po sebi, respekt veliki, ne moraju da spletkare, ne moraju da prave haos, kakvi neki prave, tako da ono. Ako im se ne ide kući, nek probaju na bilo koji normalni način da se istakle to. To je moj savjet. A ove te pretnje, to, naravno, ja sam neko ko nikog ne dira, ali ko me dira, ja kažem, u meni imaš anđela kog možeš uvek da dobiješ, ali kad me diraš dobiješ đavola, tako da ako traže đavola, dobit će đavola, to je to. Kogod je tražio đavola, dobio je đavola, tako da nema šta tu. Realno. Dobro. Eto, Darem. Hvala, Šaki. Molim. E, nastavljamo dalje. Volao bih da vidim i čujem Miljanu Kulić.